Ni, postoje li dani kada nisi raspoložen? Uvek si raspoložen. Pa, jutro sam se nešto, nisam bio raspoložen, samo se spavali. Ja sam imam kod Drakula, bukvalno kako pada mrak, tako mi se otvaraju oči. Tad počinje dan za vaš pevače. Baš tako. Džani, je li postalo naporno? Šta ti najteže pada evo tokom ovoliko godina karijere? Pa, meni najiskrenije više, 52 godine. Gledano se umorio od pevanja svega, ali sve mi teže i teže pada kad treba. Mislim, pevanje mi je najlakše od svega toga što radim, ali najteže mi pada putovanje i to, te granice, čekanje i to. Znači, haos. Šta misliš, koliko će još trajati? Koliko bi ti još onako godina volao da pevaš? Pa imam 52, do 6 banki, onda ću lagano zasluženu u penziju. Ne kažem da ću prestati, ali ću da otpevam, recimo, mesečno, 2-3 puta, dosta. Jel bi volao uskoro neki veći koncert? Mnogo kolega sad zakazuje nešto, koncerte. Pa vidi, ako se stvarno to desi, ako bude to dobro. Mislim, prošle godine je bila dobra organizacija kada je moja žena organizala, Mira, moja drugarica i Maja. Sve, to je velika obaveza i stvarno je bilo super. Sad vidi, kada je stvarno toliko ta najezda tih koncerta, stvarno, ako se desi, desi, ako ne, ja sam jedan koncert. Jel ti isto dovede me, 2000 ljudi, dovede. Jel ti Slađa generalno organizuje i dnevni deo dana i sve ostalo? Pa dobro, ona je tu ona podrška velika uz mene, ali ima tu Leka, moj menadžer koji to organizuje. I tu smo, dobar je tim oko mene. Džanije, se posvađate ti Slađa nekad? Nikad, ono, vidi, jedino se posvađamo ona na mene, sa negdje kad nekad tako zaginem sa društvom i onda ona je tako, ja kaže, dosta više, dakle ti snage. Je li dalje stojiš iz one rečenice, si prestao da piješ, šta se tu dešava? Pa nisam ja, dobro, stvarno sam ono bio prestao da mjeseci i po dan, nisam sitno ništa, ali popijem ponekad, bukvalno kao sve zavisi od društva, kad si sam recimo. Ali uvijek ono najde ono ekipa, neka društva, kada ajmo familija, to jedno, a ja na teška srca. Džani, jedan pevač, konkretno Džale Džogani, izjavio da mu su neki mladi izvođači ne jave na aerodromu. Jel se tebi to dešava ili se tebi svi jave? Pa ja nisam u toku pući. Brata, ko će da se javi, javi se, ako neće, da ne kažem se tera u tri lepe, ali ko se javi, javi se. Znači, da li to bio mlađi, stari, ko se ne javi, ja ne mogu ničeg kompleksa da lečim u životu. Moram da se pitam za poklon koji si dobio. Videli smo slike, auto neki. A, to od prijatelja bila malo iz Makedonije, čeda moj brat. Lepo klopčić, hvala mu. Mam ti morati krem, nije se moj poklop, ona se... Jesu stvarno tako prijatelji otvaraju za poklone? Pa imam dosta, stvarno. To sam jako ponosan, imam dosta baš dobrih i pravih prijatelja koji me ono, ispoštuju. Ja njih ispoštujem i tako. Ja vratim na drugi način, ono na drugi način. Lepo kad imaš prijatelje u svakom gradu. Arenu su zakazali Tanja Savić i Teja Teirović. Šta ti misliš, ko će prvi rasprodati? Pa ja mislim i Tanja i Teja, mislim, ono... Obe su kvalitetne pevačice. Volio bi da i jedna i druga napuni, da to bude žurka i nesolje. Najskljeli. Koliko ti, moram da se pitam, tog sina vidimo iz nedelje u nedelju da dolazi po tebe, koliko ti on pomaže? Ko nisam te znao? Da, tvoj sin. Pa sin, ovo, no, tu su, brate, djeca, jedan, drugi sin. Sad svi jedan. Su tu. I ja, i srce mu je dobro. Kako si mi? Evo, prvo sam pričao, dedik. I ako ja moram pored dvoje dece toliko sada da dolazim takši kući, onda sam rani ured sa njihove strane. Kakvi su planovi? Danas izašla nova pesma? Lagano, promocija, radno, pun gas i tako, klasika. Koliko ćeš izaći sa koliko para, Džani, s obzirom da imaš 2-3 nastupa nedeljno, koliko to para izađe mesečno? Pa izađe dosta, ali dobro. Biće bolje, biće bolje. Pare su tu da se troši. Baš tako, vrati.